Kreće prva Nevena Stojković iz Smedereva, ima 20 godina, ovde su Ujak, Rođaka, Lejla naš iz Srebrnika. Jeste. Finalistkinje iz prošle godine, došla si kao drugarica ovoga, da, tako? Da, došla sam kao drugarica i kao podrška. Bravo, svaka čast. Široko ti polje, to je prva pesma koju nam izvodi Nevena. Pesma inače izvodi Vesna Zmijanac. Da vidimo kako je se pripremila. I ti široko ti polje. Lepo. I ti bit će mnogo bolje. Da ti pružim nemam šta. Tužna sam ti ja. Da ti pružim nemam šta. Tužna sam ti ja. Tačno, lepo. Zadovoljno, ovako? Lejla, ti? Meni je baš sigurna i dijeli mi kao da nema tremu. Baš... Za razliku od nekih ranijih. Pa da, da. Pa iskustvo, naravno. Idi, idi, žežnju moja. Idi. Bila je to njena prva pesma, mi se prebacujemo na poziciju broj 2. U pitanju je Katarina Jovanović iz Kruševca. Jelena Karleuša je bila mentor, a ona peva pesmu 11. Članica stručnog žirija Marije Šerifović. Kao što vidite, nema pratnju. Niko nije više voleo tvoje mane, gledio i goreo sve ove dane. I bio tu kad niko nije da ti osmeh vrati, znaš ti. Bravo, Mila, bravo. Volela sam tvoja ludila i izvinjenja, i sve bih ti oprostila pre pomirenja. I znam da to što da niko neće da ti znaš ti. Verujem, ajde, ajde. Iako nisi moja krv, moja duša si. Cvet procveta buntovni, kada zavoli. I sve će biti kopije moje ljubavi. Vraćamo se ponovo na poziciju broj 1. Nevena Stojković.
Dobro, hajmo onda da vidimo scenu. Da vidimo potencijal za Zvezde Granda. Evo, već nekoliko puta sam baš namerno prozvao Lejlu zašto ona prošla sve ovo. Od audicije prvi, drugi, treći krugova pa do finala. Jeste, jeste. I svašta se desi tu. Apsolutno. Bila je to njena druga pesma, a sada ponovo Katarina Jovanović iz Kruševca. Pesma Aleksandra Radović, Nema te žene, druga pesma. Jelena je sa njom radila, koja daje ovog trenutka podršku, što možemo videti, daje ritam, kao i Viki Bravo. Miljković. Kao neka Beyonce, bre. Upaci kao Meleskinja, bre. Kao Meleskinja, bre.